Evo ljudi, posljednji video u ovoj godini, željeli bismo da vam se zahvalimo. Hvala vam što ste nas gledali cijele godine i prethodne sve godine. I hvala svima koji su gledali sve ove vlogmaš klipove. Znači ovaj zadnji vlogmaš i zadnji klip u ovoj godini. Nevjerovatno, po meni najbolja godina u mom životu do sada. Meni isto. Ali ovo je stvarno najbolja godina u mom životu, ikada. I u tvom? Jeste. Toliko stvari se divnih desilo i eto želimo da vam se zahvalimo svima. Za sljedeću godinu imamo mnogo toga planirano, nećemo previše da vam odamo, ali želimo da stvarno osvojimo internet. Sljedeća godina će biti ludnica, puno projekata, puno planova. Jesi zadovoljni kako smo mi bili kao vrijedni prošle godine? Jesam, da. A bit ćemo još bolji sljedeći. Da. Jedva čekam ovaj, bukvalno jedva se čekao završimo vlogmaš, malo sad odmorimo i krećemo. Da. I eto, za kraj godine, pitali smo i neke ljudi koji su učestvovali u našim klipima, nismo stigli sve da pitamo, koji su njima bili najbolji trenuci, i napišite i vi u komentarima koji je vama bio najbolji trenutak zadnjih godina dana, sve osim balkanskih misterija, znam da su vam balkanske misterije omiljene, ali sigurno ima i drugih klipova koji zaslužuju ljubav. Snimamo i kao klip za Božić, svima sam kupio poklone i svako da kaže omiljen trenutak sa kanala od zadnjih godina dana. Jel si gledao klip uopšte? Ili nešto smo zajedno snimali? Koji ti bio omiljen klip? Ovaj kan sa smeće 100%. Stane. Oh, si stavi. Nismo znali da će ovo biti lepa sećanja. Samo smo znali da nam je zabavno. Ovo smo radili u slučaju da Đuri ima nadzorne kamere i da nam snimi tablice. I ko nula, brate, da razumiješ što se dešava? Četiri, sad. Oh, si stavi. And I may not be all gassed up on my car's running. Speaking of cats, I think Williams relapsed. Gledali smo da snima bude personalizovan, a mislim smo tebi najbolje ubili. Ostali mu nismo toliko dobro. Ok, ne verujem vam. Ali ajde. Osjeća pak ovo. Goca. Lipi, a? Šta piše? Big boss. Big boss and always will be. Nice! Moram testirati odmah. Gle, i koji ti je omiljen trenutak? Jako mi je teško pitanje. Meni je najbolji, sad sam se ismio se kao budala kad ste bili u Engleskoj i kad si ti navlačio na trener kao Indijanac. A da sam se smrzao? Ja sam oplako to. Kao neki beskusnik jadnik nosi kameru, kao beskusnik šeta po onom mostu, svi ga gledaju, vidi jadnika jadnog, da mu kupimo nešto da obuče. Vruće, brat, znači, ojoj. Da. Zavre rukave. Pogledajte vi gde smo mi. Meni je ladno u kapi. Ne, Dario, don. Je li znam hot? Da. Men znam hot. Zaledio se. Imaš vode, malo se razladio. Dario, ti ni, aj obuć se, molim te. Ne, sve u redu, ja sam džentlmen, moram tebi dam jaknu. Ajmo dalje. Hajde, budu nakon sam. Jesi čula što sam neko sakio? Ja ću da kažem, moj omiljeni klip ove godine na koji sam se ja smijala kao retard, ima više, a jedan od omiljenih mi kad ste se takmičili sa Hladom. Dijete ćevape. To sam ja skoro gledala isto. Ja sam to gledala 3 puta, ja sam se smijala kao debil. Hlad, dođi gled. E sad Hlad ima puno vremena da odmori stomak, tako da ne znamo šta će desiti. Drži ga. Hvala, ne pijem vode. Gdje je naša? Hvala, možete. Hvala. To, ovako nama, da sam ja bila s vama, mislim da mi je bilo kad je Luka bio u BG-u, pa se svi zajedno družili. To mi je baš bilo onako cool. Sa stolicom? Da, da. Ono cvečer, utro i utro. Hit, to mi je ono omiljeno. Ali tada rade, brate. Ukrademo. Lovo Land Cruiser. Što ima napred? Sićo, mali se Land Cruisera! Ena, policija tamo, ne može, evo, bukvalno legit. Policija tamo gdje smo mi ukrali stolicu. Objekat je pod video nadzorom, dobro je, ne snijamo jedini. Ne radi ovo. Ne radi? Ne radi. Ne radi. Radi, brat. Ne, tu nikog nismo tako radi.
Nemam se već svećan od glavu, drajmo sam. Dobro večer, radi? Samo u BG-u cvećar radi od 2 ujutru. Ovo je toliko random iskustvo, brad. Ne laži! Hvala lepo! Thank you so much što ste iskidali cenu. Koji te mam bio omiljen ovaj klip na kanalu? Ona vodenica sa Savom Savanovićem. Ozbiljno? Da je malo bilo bliže, da smo tata i ja očitamo da vas zviždimo. Bilo bi zanimljivo. Budemo! Pogajo! Ne mogu neća prsa! Ajmo! Šta je bio? Šta? Šta je bio, brate, nisam? Šta je bio, ljudi? Čekaj, dobro! Zakačio sam ovo drvo, slušajte. Pa, eto sam. Okej, go home, please stay home. Svi stvarno su. Svi zajedno, svi zajedno. Da čijen si zove? Ne znam kako. Da pogodiš šta je bez da otvoriš. Tanjer. Duboki, blitki. A našak sam dobro našao, ovaj mi se baš sviđa. Ne imam ovakav. Počet sam gledat samo tanjire zbog tebe. Jako dobar, sad ću čast spala. Mila. Imaš omiljen klip u zadnjih godinu dana možda? Ne znam sad koji mi je baš omiljen, prvi što mi pao na pamet je ono kad ste kozu stavili u tuš kabinu. To mi je onako ostalo u glavi. Odi! Neee! Ajde, dubice. Piša jako čovjek, no? Pa ja dominira, brate, stano. Imam jedno pitanje, gocu. Moli. Šta sada? Ništa, brate, živimo s pajom. Znači, pa nismo stigli da zapaklimo. Hvala. Imaš ti omiljen trenutak neki? Ne, ne, omiljen trenutak kad smo se našli svi na Zlatiboru slučajno u januaru. Aaaa. I to je jako baš bilo lepo, družili smo se na 4 sata smo sedeli i pili one sopom maline. Po 400 dinara. Dobar, dobar. Užasan je. Dobar. Kisela. Gadno, brate, luk s paradajza. Majke mi. Samo malina, voda i šećer. Dodajmo šećer. Dalje gadno. Fully, sing this dick, make him footy. I was like, chill, I'm just fine, jacuzzi. I was like, head, panic, die, oh, Gucci. Baš za tebe. Među se niti, ajde ne liti. Ajde, otvara neki slobodno. Možemo da stara. Otvara te, da? Među, to je najdosadniji izvijenje. Okej, nice. Wow, nice. Čekaj, gdje je gotovo da sent mail? Ti si Nena dobila i voucher. Napravio sam ti dizajn kanala. Intro sam ti napravio. Kako ti da? Ha, dobro. Ova šolja je stvarno mnogo dobra. Za story time. Video. Ovo je Benji što da već... Neki zagli, mogu da vas zagli. Ja ne... Meni je Benji u pokom najbolji vrat. Šta je on do Benji? Ooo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 o
neki kao ili omiljen klip ili neki omiljen naš trenutak u ovoj godini prošao? Kad je Dario iznenadio Goce sa Teslom. Samo ti kažem, tu je jedan jako lep izgledan muškarac, on nije deo iznenađenja. Polako pipni ispred sebe, probaj da sedneš unutra. Da, otvori oči. Nemoj zezati, uuu, Tesla! Uuu, te dobar! Je li ovo onaj performance mod ili? Ne, ovo je long range. Meni je generalno svaki trenutak s vama zanimljivo. Ne, hvala vam na svemu. A neki jedan poseban neki? Pa isto sa Savanović, nekako najstrašniji i najuzbudljiviji. Ono će on ispred vrata. Čekaj da snimim kako ste se uštekali. Ne vrlo, neću ništa. E, da, vidi ovu moć. Mi imamo moć. Znači, neću reći tri put, to je još dva put Sava Savanović. Jer ako kažem još jedan Sava Savanović, on će biti ispred vrata. E, ja se snimam kao neki božićni klip. Svima dajem poklone. Ovo je koji poklon ti skriš dobio. I onda ih pitam koji je bio omiljen trenutak kao u zadnjih godina dana na kanalu, neki omiljen klip ili nešto. Dobro. Na našem kanalu, gocnemo, koji ti je bio omiljen? Omiljeni klip? U ove godine ili generalno? Ove godine. Ja mogu sad da se sjetim. Znači ima to klipo imaš na kanalu, prosto nemam. Da, nije lako. Sada bi video thumbnail onda bi znao, mogu tako. Pa još da prelistaš, ajde. Da, ovo za zidanje, to definitivno. Što je gocnemo? To možda se nazove taj serijal mali. Aha. To me baš onako prijatno iznenadilo. Znači serijal zidanje kuće u stanu.
Test, da li valjaš leva? O! A? Nije tako lošo, kako sam mislila. Prvo moram proverim, znači da je zemlja ravna, pošto na čemu ćeš raditi. Ploča. Ne, nego na čemu ćeš graditi, razumeš? Delo je ravno, malo je krivo. Šta misliš koje vesti ćemo mijen klip? Uf, ne znam, brate. Mini serijali da ti pomognem. Mini serijal? A. Ti si mašino? Ti si bila glavni glumac. Aha, ovo što sam zidao? Da, da. Kako Luka sam sjećao. Sad još ovak nisi dobio poklon, ali ti rec prije poklona. Koji ti je omiljeni klip naš ili ovako zajedno što snima zadnju godinu dana? Kad sam igrao igricu, eto. To je to. Geni ste bili. To je to. To je to. Ja sam to igru isto, ono.